Strašno je važno i važno je na puno načina. Jedan aspekt toga koji se često previđa je da građani kada ne čuju svoje stavove, svoje uverenja, svoja mišljenja o nekim stvarima kroz usta drugih građana ili kroz usta svojih predstavnika, počinju da se odvajaju od društva i da se osjećaju kao da nisu njegov deo. Obrnut proces je potpuno moguć i izvodljiv. Nije ovo prvo društvo koje nikada nije imalo ozbiljne, profesionalne i demokratske medije. Mislim da smo mi na tužan način došli do neprirodne situacije u kojoj sad od građana, od konzumenata, od korisnika medija očekujemo da budu eksperti i da prepoznaju te stvari. To govori o tome, prvo, koliko su važni mediji za jedno društvo, drugo, u kolikoj su krizi u ovoj zemlji i sloboda izražavanja i profesionalnost medija. Pozdravljam svaku akciju u pogledu edukovanja građana u pravcu medijske pismenosti. Ali mi prvo treba da savladamo osnovnu pismenost. Ja ne vidim, kažem, drugi način nego da krenemo iz početka. Jedini način su aktivni i svesni građani i ako to ne budemo imali, nisam siguran da možemo išta da očekujemo od ove zemlje. Vrlo teško nekim čarobnim štapićima, ne znam, instant obrazovanjem ljudi u pogledu medijske pismenosti. Moramo da reformišemo društvo kompletno i onda moramo da regulišemo ono što se da regulisati zakonima, a da ne ugrozi medijske slobode, da regulišemo tako. Ono što se da rešiti, a mnogo se da rešiti samoregulacijom i da srubimo najdramatičnije prirode neetičnog ponašanja u medijima drastičnim zakonskim kaznama. Treća stvar je da mnogo radimo sa novinarima i sa onima koji će tek biti novinari, da im usadimo ideju o njihovoj odgovornosti. Sve to zajedno će doneti promene, ali najveće promene mogu da se donesu samo ako budemo zaista počeli da radimo na fundamentalnim stvarima.